dan. Šta mislite o Rokiju? Roki, bokser, Roki Balboa. Ne mislim ništa. Zbog čega? Pa ništa nisam razmišljao. Jeste gledali filmove o Rokiju? I šta mislite o tome? Ništa ne mislim. O ideji čisto samo. Ništa. Ja sam tamo sa onih krajeva gde smo mi napravili spomenik za Rokija. Pa u Žitištu. To je kod Zrenjanina. Dobar dan. Izvinite sad vas prekidam, možemo vam postavimo jedno pitanje. Mi pravimo kratak film o Rokiju bokseru. Jeste gledali njegove filmove? Roki Balboa. Što kaže? Ne, imate na čisto kažete nešto. Ne, ništa. Nisu upućeni ljudi. Upućeni ljudi. Izvinite, možemo nešto da vas pitamo, evo na vreme da kažemo da imate da ugočite. Evo mi pravimo baš neki kratak film o Rokiju Balboji. Samo nešto da kažete o njemu. Mani me, dobro? To je dovoljno, mani me. Adrian, I'm doing for you, Adrian. I'm doing this for you, Adrian. Jel imate nešto da kažete o njemu? Jeste gledali filmove? Čak ništa ne znamo o njemu. Rocky, Sylvester Stallone. A da, znamo, ali ništa ne znamo. A vi? Šta ja? Jel hoćete nešto da kažete za Rokija? Jeste gledali filmove o Rokiju? Sylvester Stallone. Ja, da. I šta mislite o tome? Mislim o filmu. Dobro. Ja slabo poznajem. Niste gledali? Bar nešto da je dobar bokser ili tako. Jel imate neko mišljenje o tome? Ništa, hvala. Hvala, prijatno. Da li znate ko je bio Roki Balboa? Baš. Da li znate ko je bio Roki Balboa? Roki? Zar vam to ime ne govori dovoljno? Pa dobro je to. On je bio bokser poznat. Delujete kao ljudi koji znaju odgovor. Šta mislite o Rokiju Balboji, čuvenom bokseru? Čak ja ne mogu se u jednom kadru da se uhvatim. 1, 2, Ništa. 3, 2. Pitamo. Znate ko je bio Roki Balboa? Roki, čuveni bokser. Bokser Roki. Ste gledali filmove? Roki, si gledao film, nisi? Dobro. Paš, ćao. I evo mi se nalazimo u jednoj zaista nezgodnoj situaciji. Niko ne zna i nije čuo za Rokija Balboa. Šta se to dešava? Ovo je zaista čudno mesto. We'll come back. This will be continue. Yeah. Adrian! Pa znamo da je bio bokser, ja ne znam nešto. A kako je vaše mišljenje o njemu? Pozitivno ili negativno? Nemam Šta mišljenja. mislite o filmu? Jel da je film besmislen? Donekle. Pa kako za to? Koji su i američki filmi, većina njih. Donekle jeste, da. Besmisleno. Nema neku poruku. Pa dobro. Napokon smo našli neko ko zna za Rokija Balboa. Jel umete tu facu njegovu da napravite? Ne.